Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić, praćena ministrima, položila je prva venac u dvorištu vlade gde je ubijen premijer Zoran Đinđić. Istovremeno, više šetnji organizovano je na različitim lokacijama u srpskoj prestonici. Politički analitičar Dušan Janjić nema dilemu zašto se i 16 godina posle ubistva Đinđića u režiji različitih političkih opcija obeležava tragični datum. A ovima što su razbijali njegovu stranku i njega samoga, bolje da se da ne idu na grob. To mi liči na ono, znate, šetnja mafijaških kumova. Kada neko gubi mafijaški kumovi Italiji, onda svi dođu na sahranu. Dakle, ne treba to. Ubili ste Zorana Đinđića, svi zajedno. Od te Srbije o kojoj on sanjao, nove Srbije, nema ništa. Ovde postoji neka Srbija koja ne liči ni na Miloševiću Jugoslaviju. Dakle, uhvatite se posla ako možete napravite nešto od ovoga gde živite. Janjiću je teško da odgovori na pitanje kako bi Srbija izgledala da se nije dogodilo ubistvo tadašnjeg premijera. Dakle, on je imao jedan koncept privatizacije, ubrzane privatizacije Srbije, zatim višepartijskog sistema, slobode medija i zaista to je valjda jedini period u Srbiji, od kad se ne pamti, da državne, bezbednostne i vojne strukture kontrolišu medije, civilni sektor i ostalo. To je vrlo kratko trajalo. To je još trajalo dok se držao Koštunica do 2006. i od 2006. mi imamo što ovo što imamo i danas. Da su bezbednjaci i kriminalci dominantni faktori javnog života. Ali upravo je zato on i ubijen. Politička pozadina ubistva Đinđića nikada nije otkrivena.